pitala sam vas da li želite da budete prisutni, ne gledate kako ja to sređujem moju obuću. I većina vas je rekla da želite. Neki su rekli da ne, ali uglavnom mi je većina rekla da. Tako da evo, dobrodošli u sređivanje mog garderobera obuće. Znači, ovde ima svega. Sve možete naći i slatkiše i kapice i đubre i svašta našo, jer dugo nisam sređivala. Vreme je da se sve ovo lepo izbaci, da se odredi šta se nosi, šta se ne nosi. Ima tu i neka obuća dečija koja treba da se skloni, da se nekom pokloni, jer Mija više to ne može da obuje. A da se moja zimska obuća skloni malo gore, a da se stave u sredini štikle i sandale koje trenutno nosim po ovoj vrućini. Naravno, morala sam prvo malo da prebrišem jer je baš bilo prašnjavo i prljavo. Sortirala sam tako što su gore, skroz na vrhu možete da vidite neke zimske čizme i neke štikle, tačnije čizme štikla koje trenutno ne nosim. Onda ispod toga su isto štikle, čizme koje isto neću sigurno dugo nositi. Ispod njih su patike koje ću nositi, ali ajde kao su malo gore, nisu mi trenutno toliko potrebne. U sredini sam stavila sve salonke i sve sandale koje najviše nosim trenutno zbog snimanja emisije i njih menjam kako koje nosim, kako mi se koje slažu. Jako volim da nosim ove sandale koje trenutno slažem jer ih imam više boja. One su mi nekako najudobnije, otvoreni su mi prsti, udobne su, uglavnom sve mogu da ih uklopim s te neke kombinacije koje ja nosim. Onda sam stavila trenutno sandale, ajde kažem japanke, ove imaju ove, kako se bože zovu, kroksice otvorene koje sam kupila prošle godine. Tu sam stavila isto blizu da ne dohvat ruke, jer sad počelo ovo, ajde kažem, leto, letnje vrijeme i mogu da ih nosim. Skroz na dnu su mi aksice, sve aksice koje neću sigurno nositi još dugo, do zime. Tako da uspela sam ja to sve lepo da raspodelim, da mi sve bude i onako na mestu. Onda sam uzela ovu dečiju obuću, tačnije minu obuću, koja je mala, koja trenutno više ne može da nosi, tako da sam ih spakovala u kesu i to ću nekome pokloniti. A neke koje mogu sam lepo složila u njen garderober gde stoji njena obuća. Uglavnom sve sam uspela da sredim. Jako sam zadovoljna kako je to lepo sad je sve na svom mestu izgleda. Tačno znam gde mi je šta i nema lepšeg osjećaja od toga. To bi bilo to za ovaj deo. Hvala vam puno i ljubim vas.